Pozdrav svima učenicima, slični se zadaci vrte godine 2004. Tako je bre, idemo bre, idemo na te sposobnosti 2004. godine. Idemo zajedno da rešimo ove sve zadatke koji su bili nad prijemnom. Tako je bre, idemo bre, samo jako, spir svih rešenja, jednačine je. Znači imamo 5 plus x minus 1, jednako 10, znači 5 plus x minus 1, jednako 10 komada, da vidimo x minus 1, je u tom slučaju jednako 5. I ocena koju dobijate ako se spremate pomoću mojih klipova, tako je bre, idemo bre, ako se ne spremate dobijate ovo, tako je bre, idemo bre, zbir svih rešenja, znači x minus, x je jednako 1 plus minus 5, zato što je x minus 1 pod brojem 1 jednako 5, drugi slučaj da je x minus 1 jednako minus 5, u svakom slučaju 1 plus minus 5, znači to je jedno rešenje 1 plus 5, drugo rešenje 1 minus 5, njihov zbir je ocena koju dobijate kada popravite ocenu i potrudite se baš, ali ne gledate moje klipove. Tako je bre, idemo bre. Idemo ekipica na drugi zadatak, tako je bre, idemo bre, simetrale u dvaju, unutar dvaju, kako kažu ovako, dvaju. Dvaju unutrašnjih ugla seku se pod uglom 140 stepeni, mera najvećeg ugla tog trougla je, dakle, alfa pola plus beta pola, jednako je 40, što znači da je alfa plus beta jednako 80, znači da je gama jednako stotkica. Tako je bre, idemo bre. Dobro, lakši su prijemni, to mora se primeti. Prosto te godine su bile malo manji kriterijumi, prosto je logično da su lakši prijemni. Tako je bre, idemo bre. Idemo dalje, ljudi. Idemo, fizika is on the line. Nema šta se dešava. Nad se krenu u podne iz mesta A u mesto B. Znači u 12 časova polazi nam Acimir. U 12 sati polazi Acko. I njemu treba 20 minuta da stigne u mesto B. Znači njegova brzina je ovo 1/3 sata. Aha, minuta, ajmo u minutima. 20 minuta. Znači njegova brzina je zapravo S kroz 20 minuta. Znači S kroz 20. S kroz 20, to je vreme T. To je njegova brzina. E sad, plus brzina ovoga, ali znači njemu treba, ovo je vre, aha, ovo je V. E sad njemu treba, Bora je krenuo 7,5 minuta pre njega, što znači da znači S plus S kroz 20, brzina ovoga, plus brzina ovoga ovde, plus, znači ovo je brzina, koliko njima treba da se sretnu vremenski, znači to je S kroz V. E sad, S ko je S? Znači S, Bore je prošao 7,5 minuta nešto, znači ono što je S minus S kroz 35, znači to je brzina puta za koliko? Za 7,5 minuta. Znači za 7,5 minuta. Znači S kroz S minus, ovo je njegova brzina puta ovoliko, on je prešao toliko, moramo da oduzmemo da celo puta, znači oduzmemo ovo. I sad koliko su se oni sreli, znači 12 plus ovoliko. E sad da objasnimo. Znači, brzina Acka je S kroz 20. Znači, to je njegova brzina u, pa nećemo da merimo zato što prosto izrazit ćemo to u minutima. Tako da njegova brzina je, recimo da je put izražen čemu god. Znači, prosto brzina se meri kilometri u minutu ili metri u minutu. Sve jedno je, znači uopšte nije bitno. Znači, njegova brzina je S kroz 20. Plus, e sad, brzina
Zašto je to tako? Zato što prosto pređeni put kroz vrijeme, to je brzina acka. A brzina bore je pređeni put kroz vrijeme. Znači njemu treba 35 minuta da stigne. Njemu je za taj put potrebno 35 minuta. Znači njegova brzina je S plus 35. Oni kad idu jedan drugom u smeru, njihova rezultanta je S kroz 20 plus S kroz 35. Okay? E sad, koji put oni treba da prođu? Bora je krenuo 7,5 minuta pre njega, iz mesta B u mesto A. Znači, Bora se već uputio i za tih 7,5 minuta on je prešao, kako se računa pređeni put, znači brzina puta vreme, što znači da imamo brzinu, imamo puta vreme, i brzina puta vreme je brzina puta vreme je pređeni put. E, imamo taj pređeni put, od celog pređenog puta, znači od S-a, oduzmemo ovaj mali pređeni put koji je Bora prešao i njih dvojica treba da pređu zapravo zajedno sa svojim brzinama ovo ovde što je preostalo, znači ovo ovde parče. E sad, kako ćemo ovo sad sve da sredimo? Znači ovo sad treba malo da vidimo šta možemo da uradimo. Pa imamo ovako, znači izvučemo, prvo možemo skratimo S, gore imamo 1 minus 7,5, pomnožimo gore sa 2, znači to je 15 kroz 70. I ovdje imamo 1 kroz 20 plus 1 kroz 35. E sad 15 kroz, ovo je znači 55 kroz 70. A ovde 140 zajednički. To je 7 plus 140, to je 4. 7 plus 4. Znači, to je 55 puta 140. 55 puta 140, 70 puta 11. Ovde je... Evo ovako da imamo, znači ovde je 5, ovde je 2, i onda je to 10. Znači 12 sati i 10 minuta je naš konačan odgovor. Ako je bre, idem bre. Ove zadatke obično preskačem, ali ajde sad, pošto nije previše, znači više onako kao da znate neke stvari, a nije sad ono kao neki ne znam kakvi brojevi, nego prosto da znate. 3/4 minus, e sad ovdje imam ovo je minus 3/4, to je kao da imamo plus 3/4, minus 3/4 kroz minus 3/4, znači tomu dođe plus 1. I ovdje imamo plus 9 kroz 16. I ovdje imamo minus 3/4. E sad, sad ćemo ovdje da vidimo, znači ovdje 3/4, 3/4 nam se skrati, znači 16, 25 kroz 16. Znači to je odgovor pod A. Lagana priča, tako je bre, idemo bre! Pokidaj. Tako je bre, idemo bre. Idemo na peti zadatak. Dakle, imamo jedan činilac proizvoda se poveća za 10%. Znači imamo A puta B. Znači jedan činilac proizvoda se poveća za 10%. Znači ovo više nije A, nego je A puta 6/5. Znači jedan činilac proizvoda se poveća za 10%. Nije baš 10, samo malo da vidimo, Znači, ovo za 10% je zapravo 11 kroz 10, je tako. Znači, jedan činilac proizvoda se poveća za 10%, a drugi se smanji za 10%. Tada se proizvod 99 kroz 100 smanji za 1%. Tako je bre. Idemo bre. Idemo dalje, šesti zadatak, neka je broj n zbir petocifrenih, neka je broj n zbir petocifrenih brojeva, a 2004 i 2004b. Znači neka je n zbir petocifrenih brojeva gde su a i b cifre. Takvi brojeva n koji su deljivi sa 15 ima. Znači ovo je n i treba to da bude deljivo sa 15. E sad, deljivo sa 15 znači da su deljivi sa 5 i sa 3. Znači imate kriterijume deljivosti sa 3 i 5. Znači jedan od kriterijuma deljivosti jeste
da imamo na posljednju cifru, znači može B da bude 1 ili 6, da bi na posljednju cifru bila 0 ili 5. Znači idemo, ajde B menjamo sa jedinicom, takvi broj koji su imali, jer bi se 15 ima. Znači ako je B jednako 1, to je prvi slučaj, znači B jednako 1, tada je ovdje situacija 5, znači imamo deljivo sa 5, ovo ovdje je pri deljenju sa 3 imamo ostatak 7, no, to jest ostatak je 1. Znači ovaj gore mora da daje ostatak 2, što znači može biti 2, 5 ili 8. Tako je, znači imamo za jedinicu 2, 5 ili 8. Znači za jedinicu imamo 2, 5 ili 8 ostatak. Dobro. To je za jedinicu, e sad za šesticu. Imamo šta se dešava za šesticu, znači to imamo 0, 0, a 1. To je ovde. E sad tu imamo jedinicu, znači ovde će biti 2 plus, ovo je deljivo sa 3. E, ali ovde ima jedinicu, tako da i ovo treba bude oblika 3k plus 2. Znači ovo treba bude oblika 3k plus 2, a ovo je 6k. Znači ovo je 3k plus 2, treba bude isto 2, 5 ili 8. Znači takvi brojevi koji su deljivi sa 15 ima 6. Idemo. Stranice trougla su međusobno